Naša ideja je da u narednom ciklusu vidimo šta je to novo potrebno gradu, šta nismo završili u prethodnom ciklusu, da vidimo sa kojim se problemima susrećemo, da li imamo rešene imovinske odnose, da li imamo projektnu dokumentaciju, da li i kada i kojom dinamikom da to planiramo u budžetu. I naravno da smo svesni da nismo obuhvatili sve probleme grada, jer ih često ne vidimo, i omogućili smo da javnost ima uvid u naš plan kapitalnih investicija, postavili to na naš sajt i dali ljudima mogućnost da prijave svoje ideje, svoje probleme, svoje viđenja rešenja. Naravno da to ne mora da bude u nekoj strogoj formi, evidentirat ćemo njihove ideje i vidit ćemo dalje da li su te ideje i koliko moguće za realizaciju. Dakle, vraćam se na početak stvari, potrebno je obezbediti novac, ali potrebno je obezbediti i rešavanje imovinskih odnosa i uraditi projektnu dokumentaciju. Naša inače ideja je da u ovom rebalansu koji ćemo imati u martu mesecu jedan značajan iznos novca obezbedimo za izradu projektne dokumentacije i da oni projekti u planu kapitalnih investicija koji budu u prvih 30-40, a za koje nemamo projektnu dokumentaciju, mu uradimo projektnu dokumentaciju i da to tamo već na jesen ili sledeće godine imamo spremnu projektnu dokumentaciju za razne vrste konkursa i za naš budžet, ali i za konkurse koje raspisuje Ministarstvo privrede i razna druga ministarstva, ali za prekograničnu saradnju. Dakle, to nam je ideja da uđemo u novi ciklus razvoja grada sa spremnim projektima, sa spremnim idejama, sa spremnom notifikacijom šta treba gradu, a onda polako da obezbeđujemo sredstva za to.